Od srećnog početka do nasilnog kraja. Svaka priča je različita, a negde sve liče. To je prvi put bio da se desio taj fizički napad. I tad kad je on mene pretukao. Ja sam imala Face, neko mi je poslao zahtev, ja nisam ni znala ko je, naravno to je bio neki muškarac. I on je mene tu počeo da bije. Marina Minić sa svojim tadašnjim dečkom bila je u vezi 2 godine. Sve je to počelo u stvari negde na sredini tog našeg perioda zajedničkog života. Krenulo je prvo sa tim nekim svađama, pa je onda prestajao da bude nežan, pa je počeo je i da pije mnogo, mnogo više nego što je normalno da kažeš popijemo sa društvom piće, nego je pio mnogo više zaista. I meni se to ništa od toga nije sviđalo, ali, znaš, nekako tu si, živiš zajedno sa nekim, ne čini ti se tako strašno. Kada ju je prvi put pretukao, ona ga je ostavila i u tome je imala punu podršku svoje porodice. On je meni pokazivao znake koje ja nisam prepoznavala. Zato što ja nikada nisam bila sa nekim takvim i prosto nisam uopšte imala... Nisam znala šta da radim sa tim što mi se dešava. I toliko sam uložila u tu vezu i emocija i vremena i svega. Da nisam želela da to odbacim tek tako. Kao što to nasilnici često rade, molio ju je da se pomire i obećavao je da će ovog puta sve biti drugačije. On je pokušavao na početku i da se pomirimo i da se pomirimo i vrati se i molio me i pristajao je na sve. Bukvalno je na sve pristajao. Šta god hoću, šta god kažem, sve može, ali mislim, ko što sam rekla, nisam imala čemu da se vratim. I onda je na jednom samo prestao da se javlja. Posle zatišja od nekoliko nedelja, Marina je bila na svom novom radnom mestu u Cvećari u Zemunu, kada ju je njen bivši momak pronašao. Pucao u mene, pa je pucao u sebe, s tim što je to ja sam preživela, a on je preminuo iste večer. Marini su 3 metka završila u kičmi, borila se za život i danas, nekoliko godina kasnije, bori se da ponovo stane na svoje noge. Može li se reći da je imala sreće? Samo od početka ove godine, u porodičnom nasilju, živote je izgubilo 13 žena. Kad bismo imali više prijavljenog nasilja, mi bismo imali manje smrtnih ishoda. Jer mi kroz celu ovu priču, kad kaže 13 ubijenih žena, jedan veliki, odnosno veliki procenat tih žena nikada nasilje nije prijavio. Žene u nasilnim odnosima ostaju iz različitih razloga. Sigurno jeste da je to kod nas najčešće zbog toga što su žene u takvom položaju, po pravilu još uvek nedovoljno emancipovane, podređene, postoje određeni patrijarhalni modeli i obrasci ponašanja. Dalje, žene u određenim situacijama imaju podređen ekonomski položaj. Pa znate kako, tu postoji nekoliko bitnih razloga. Mnogi žene se ne obraćaju jer nemaju poverenje u institucije. Ja to moram da kažem, mada se situacija popravlja u odnosu na prethodne godine. Ranijih godina, verujte, ja se ne sećam žene koja je došla, a nije rekla da je svuda loše primljena, da je niko nije saslušao, da je niko nije razumeo i da prosto nije naišla na podršku sa bilo čije strane. Žena koja je odlučila da stane pred naše kamere i ispriča šta je prošla, pomoć je potražila u sigurnoj kući. I u vezi se dešavalo da me udari, da mi udari šamar, da me bije. Ali ja sam sve to trpela, eto, mislila sam da će nekada se promeni. I onda se desilo kad sam bila trudna, isto me je tukao. Ja ništa to nikad nisam ni prijavljivala nikome. Ona je nasilje trpela više od 10 godina. Iako ju je tukao, odvojio od ljudi i potpuno je izolovao od spoljnog sveta,
dugo je verovala da će se stvari promeniti. Jer se meni dešavalo da on mene kada izubija, posle toga on meni kaže izvini, ja sam pogrešio, oprosti mi, neće se više to nikad ponavljati. Ja sam sve preko toga prelazila. Ja sam na sve pljunula zbog nje. I mislila sam da ću imati porodicu o kakvu sam ja maštala. Kod većine žena žrtava nasilja prisutan je strah od nasilnika, kao i konstantan osjećaj krivice. Kad neko maltretira svoju porodicu i svoju ženu, on je preti čitavoj njenoj porodici, preti njenoj sestri, deci, majci, sve ostalo što nju možda više boli nego sami problemi koje ona ima. Jer se uvek osjeća obaveznom da zaštiti njih, zato što je ona izborom takvog partnera u stvari njih dovela u rizičnu situaciju. Žene često nemaju dovoljno poverenja u institucije, mada se to polako čini se menja. Zakon o sprečavanju nasilja u porodici je sad, početkom juna meseca je bilo 4 godine kako je stupio na snagu i automatski je tu dobar odgovor institucije u skladu sa zakonom. Znači, ja nikada nisam rekla da je taj zakon rešio sve probleme. Nema, kao nijedan zakon, nema što nikad rešiti sve. Ali mnogi su problemi rešeni. Pa sigurno je da je postignut određeni napredak u zaštiti žrtava u porodici i žena kao najčešćih žrtava porodičnog nasilja, zato što je sada, odnosno donetim zakonom, jasnije su definisane uloge pojedinih subjekata i ta njihova dužnost da sarađuje je podignuta na veći nivo, tako da oni, odnosno policija, tužilaštvo i centar za socijalni rad imaju obavezu da se jednom u 15 dana sastaju, da razmatraju sve slučajeve nasilja u porodici i da zajednički planiraju mere na zaštiti žrtava. Čini se ipak da se danas o nasilju u porodici više govori. Hrabre žene polako menjaju mišljenja. Čim se osoba, bilo da je žensko ili muško, znači ne ograđujem se, znači ako osoba oseti da njen partner se ne ponaša onako kako bi trebalo da se ponaša, ako žena pomisli, pa čekaj, je li ovo normalno? Znači da možda i nije normalno. U kojoj god situaciji da se žena nalazi, važno je da ona zna da postoji rešenje. Bitno je da ta edukacija obuhvati što veći broj žena. Da obuhvati što veći broj oni koji je ova tema na neki način dotiče. Ne mora neko da bude žrtva da bi se uključio u neku edukaciju. Ali dovoljno da zna mnogo više nego što je znao do tada, pa će već time pomoći. Postoje institucije i nevladine organizacije koje se bave zaštitom žena koje trpe nasilje. Svaka žena koja se nađe u situaciji nasilja u porodici može da se obrati Centru za socijalni rad i policiji, a onda oni dalje postupaju u skladu sa ovim propisima kako bi se zaštitila prava i interesi žrtve nasilja u porodici. Policija, centri za socijalni rad, ali i SOS telefoni nevladinih organizacija mogu pomoći. Da sam znala da su to znaci koji mogu dovesti do tako nečega, da to ponašanje može eskalirati u to koje je u stvari eskaliralo, da sam ja to znala, ja bih zapravo pitala nekoga ko može da mi kaže, ko zna o čemu priča, profesionalca. Postoji jako puno tih SOS brojeva, brojeva pomoći. Postoji udruženje koje se zove Viktimološko društvo Srbije, za koje ja nisam znala uopšte da postoje, a postoje 20 godina već kod nas i više. Žene koje su pretrpele nasilje slažu se oko jednog. Fizičko nasilje je nešto što je apsolutno užasno. To samo stvara još veći razdor. To stvara onaj osjećaj straha i nemoći kada osoba koja je žrtva tog nasilja smatra da je nedostojna, da nema gde da ode, da nikad neće biti više voljena, da niko je neće podržati, pa šta će ona sad da radi, pa kako će iz početka. Znači, osoba koja vas bije nije vas vredna.
I to je jedino ono što je bitno. Drugim ženama bi kazala da ne trpe nasilje, da jednom ako te udari, uvek će da te udara. Jednom ako te uvredi, uvek će da te vređa. Ako te prevari, jednom uvek će da te vara. I prvi put to kad se desi, trebate da jednostavno stavite tačku na to i da se sklonite od te osobe, jer to će stalno iznova da se ponavlja. Uz pomoć institucija, okoline i svih nas, i same žene moraju da znaju da postoje vrata za izlaz i iz naizgled bezizlazne situacije –